Jedna grupa pirotskih lekara, anestezijologa je, pa boga mi poodavno, vi ćete reći kada, otišla na ispomoć. I ono što su mi rekli ljudi, da ste baš na jednom mestu gde gori, gde vri, gde je najteže i gde je tanka linija deli ljude od života i smrti. Tako je, nas četvorica, četiri anestezijologa smo od Pirota u Nišu, s tim što su dr. Moma Bojkić i dr. Milan Jelenko otišli nedelju dana ranije, znači negde oko 1. aprila. Ja sam tačno 8. aprila uzeo da radim s mene. Iza mene par dana je došao dr. Dragan Tošić, međutim on je imao peh da posle jedne šifte dežurstva dobije temperaturu i da bude pozitivan na COVID. Tako da je on izašao iz smena. Dobro je, bio je u radonu na lečenju i izolaciji. Sada je kući, nastavlja svoje bolovanje, odnosno vraća se polako u formu. Tako da, faktički od nas četvorice, nas trojice i dalje držimo smene u kliničkom centru Niš.